A mi sada štampu prelistavamo sa potpredsjednikom Srpske napredne stranke Milošem Vučevićem i predsjednikom Demokratske stranke Srbije Milošem Jovanovićem. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde. Hvala na pozivu. Ovoga jutra. Evo odmah da krenemo sa ovim što donosi Objektiv danas. Čini mi se da je to izazvalo najveću pažnju, pa ćemo kasnije da se bavimo i Kosovom i svim ostalim temama, naravno, koje su važne, ali ovo danas na naslovnoj strani kaže Predrag Koluvija, vlasnik Jovanjice, ekskluzivno za Objektiv, govori o ponudi iz kabineta Nebojše Stefanovića. On kaže, nudili mi slobodu ako lažno optužim Andreja Vučića. Znate li vi nešto o tome, gospodine Vučeviću? Pa znam kao i vi ovo što smo mogli da čujemo. Mislim da je bio i intervju sa gospodinom Koluvijom u tom novinama, odnosno u njihovom internet televiziji, ili kako se već to zove. Pa dobro, to ide u nekom pravcu. Mislim da smo baš, kolega Jovanović i ja, razgovarali ovde u vašem studiju sa vama oko i afere i prisluškivanja Jovanjice. I bilo je naznaka da se na optuženog vršio pritisak da praktično uvuče u priču, odnosno proširi odgovornost na Andreja Vučića, a time i u pravcu prema predsedniku Republike, prema Aleksandru Vučiću. Dobro je da je gospodin Koluvija sada bio u prilici da javno kaže šta se tamo dešavalo. Kad kažem tamo, mislim, nakon privođenja, nakon njegovog procesuiranja. I verujem da će nas to odvesti u pravcu zajedničkog ili jedinstvenog štaba koji je radio i aferu prisluškivanje predsednika Republike, a moguće imao kontakte i sa još nekim ljudima koje su svakako... Ali ono što se sad vjerojatno svi pitaju jeste hoće li nas to odvesti do Nebojše Stefanovića? A ja ne znam dok li će nas odvesti, ali nekako opet delo je da vijajući zeca isteraćemo lisicu i vuka i šume. Jel vas nešto se naradilo iz ovoga što ste pročitali? Nažalost ne. Nažalost ne. Vi znate da sam ja učestvovao i u insistiranju da tužilaštvo ispita sve navode, da se ne bi svelo sve samo na takozvani medijski krivični postupak, odnosno konferencija štampe. Ali sam siguran, kada bi se do kraja, ako bi se i to do kraja sve raspravilo i utvrdilo, da bi pokazalo da je gospodin Aleksić iz Trstenika, potpredsjednik od Jeremićeve stranke, isto dobio materijal za konferenciju za štampu iz izvora koje je vršio pritisak na optuženog. Da je isti izvor vršio pritisak i na optuženog i da opozicionom političaru iz tajkunske partije da vrši konferenciju. Izvor iz kabineta Nebojše Stefanovića, kako ovdje piše. Neko iz MUP-a. Dobro, iz kabineta Nebojše Stefanovića, tako ovdje piše, ako oni ne greše. Ja nemam dilemu da je to došlo iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Kako su oni formacijski raspoređeni? To je pitanje koje treba da utvrde istraga, a sigurno da uvek tragovi treba da vode i do krajnje instance, odnosno do onoga koje je bio nalogodavac. Tako da, nažalost, nisam iznenađen. Jeste vi iznenađen? Pa nije to tema koja sam ja nešto pretrano razmišljao. Dakle, afera jeste ozbiljna. Da, ali kako vam izgleda ovako sad ovo kada vam ja pročitam? Ako pričamo o Jovanjici, pa izgleda mi da je to problem za vlast i ovaj režim obrnio kreni. Dakle, da li su to dva krila režima, da li je to unutrašnji sukob, da li je to... Ono što jeste rezultat jeste da smo imali plantažu marihuane, ako se ja dobro sećam, ako sam sve to pravilno shvatio, da mi imamo umešane, pošto ako sam i dobro ispratio taj deo i legitimacija Ministarstva unutrašnjih poslova, da je gospodin Koluvija posjedovao tako nešto, dakle da imamo tu očigledno umešane i državne strukture i da to nešto što je prosto nezavisno od toga čija je tačna odgovornost i da se da ona locirati, da to jeste problem za ovu vlast kao takvu. Dakle, da nije uspešno radila na stvaranju, što mi kažemo, najprostije rečeno pravne države. Ja ne znam za mnogo primjera država koje treba da budu uređene, sređene, da se poštuje zakon, da postoje hektari plantaže, marihuane, nedozvoljenih kultura i da pritom se sve to radi u sadejstvu sa određenim strukturama. Ne kažem ja s ovim ili s onim, ne znam, nisam upoznat u predmet, dakle nisam ni u tužilaštvu, niti sam inspektor, dakle ja sam, osim što sam docent na pravnom fakultetu, bavim se ovim javnim poslom, dakle borbom za bolju i uređeniju Srbiju, ali neke državne strukture su očigledno bile umešane u to i to jeste problem za vlast kao takvu. Dakle, ona je to dozvolila, evo, gospodin Vučević je rekao Ministarstvo unutrašnjih poslova. Malo li je. Već je to dovoljno da u nekim zemljama bi vlada pala zbog takvih stvari. A da treba istjerati odgovornost do kraja i sve na čistac, apsolutno se slažem.
mislim, to će svako reći, svako ko nas gleda se slaže s tim, i ne samo kad je u pitanju Jovanjica, već i sve druge afere koje su pratile poslednjih godina ovu vlast. Ništa više, ništa manje. Da, evo, naravno da ću... Samo da kažem, nije pitanju nikakav da se to ne banalizuje u smislu unutar stranačkih sukoba. Nema tu nikakvih unutar stranačkih sukoba. Većina tu aktera koji se spominju nisu članovi nikakve stranke. Osim jednog. Osim onoga na koga se... Na koga se aludira. Aludira, tako je. Ljudi koji su trenutno aktuelni u priči i za koje je utvrđeno da su bili u nekom kontaktu, nemaju nikakve veze sa stranačkim radom ili pripadnosti neke stranke. Nemojte to da svedemo kao to je sada sukob unutar SNS-a. To je sukob u odnosu na one koji žele da vide uređenu i pravno sređenu državu, pristojnu državu i oni koji žele da se bave kriminalnim aktivnostima, žele da ostvare ekstra neke zarade. Mislim, to prosto je rasprava između pristojnog i nepristojnog sveta, odnosno sukob, kako god hoćete to da definišem. Mislim, nema tu sad kao mi u stranci imamo jedni pogled na ovo, a drugi imaju pogled na neku drugu pitanju. Dobro, činjenica jeste da je u svim strankama bilo i prošlosti, i u svim strankama je bilo oni koji su se bavili nekim kriminalnim aktivnostima. Samo mi dozvolite, Marija, kažem. Važno je kako će mi završiti. Nažalost, ima svuda u svetu. I svuda u svetu su postali i plantaže i, nažalost, saradnje i bezbednosti struktura sa velikim narkotrafikantima, odnosno dilerima. Mislim da sada ne idemo duboko u analize. Mislim, to se nije desilo samo u Srbiji. I pri tome nisam hteo da stavim u kontekst ceo ministarstvo unutrašnjih poslova. Ubeđen sam da je ovo jedan manji krug ljudi. Nažalost, mislim, visoko pozicioniranih. Nažalost, visoko pozicioniranih. Nije imao, mislim, koliko je meni poznato, Koluvija, nije imao značku ministarstva unutrašnjih poslova. On imao neku onu počasnu. Neku vrstu, da, legitimacije. IPA, ona je to sadelilo i šakom i kapom. A bilo očigledno pokušava se to zloupotrebljava kao neka legitimacija, ne znam ja šta to znači. Ali i to je konačno definisano. Borba je stalno i ne treba se zanositi. Biće borba protiv oni koji žele da zloupotrebe ili vlast ili neke nelegalne aktivnosti, da prosto zarade više para, da budu uticajni, da imaju moćni. A da li se neko iza svega toga krio sa političkim ambicijama? Moguće je. Moguće je. Ali po prvi put imamo da se te stvari ne zataškavaju, nego se o njima otvoreno priča. Ja sam ponosan zbog toga. Koliko god mi je teško da potencijalno neko ko je moj partijski prijatelj, ajde, je možda uradio nešto što nije dobro. Ali s druge strane, danas to ne guramo po tepih i ne kažemo, ej, to nas ne tiče, ili prošlo neko vreme, to nas ne tiče, odnosno ne smemo o tome pričati. Da, ali ja ne moram vama kao pravniku da kažem da nije dovoljno da se priča, da je važno da se procesuira ako postoji bilo kakvih... Pa ja sam podneo krivičnu prijavu zbog toga. Upravo da ne bi bilo samo zbog pričanja. Pa su me optužili da sam podneo lažnu krivičnu prijavu. Pa su onda vršili dopunu lažne krivične prijave. Pa su rekli, to nije krivična prijava. Pa mislim, hoćete da se sve svede na medijske rasprave ili hoćete da uđemo u postupak pred tužilaštvom? Evo, Ivica Dačić kaže ovako, i to prenosi danas Srpski telegraf, intervju. On kaže, Vučić uhapsi izdajnike i lopove Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Kaže, on treba da pohapsi sve one, bilo da su i SNS, ali i SPS-a, ili bilo koje druge stranke koji su radili protiv institucija predsjednika Republike, koji su ga prisluškivali, pratili njega i njegovu porodicu. Je li ovo dovodimo sad u vezu? Pa ne, za šta, stvarno. Gospodin Dačić je bio koliko 5-6 godina ministar unutrašnjih poslova. Mislim, ima je super priliku da to sve demonstrira kako treba se radi. Vučić ne hapsi, predsjednik Republike ne hapsi. Policija je tužila što su zadužene za te stvari. Da ne bi voda, to sada je pitanje političke volje nekog čoveka. Pa bio je on i predsjednik Republike, kao on sad sedi za stolom i treba kaže da će neko biti uhapšen, neće da bude uhapšen, da ne odem u tom pravcu, a možda gospodin Dačić najbolje zna ko je u SPS-u problematičan, pa nek pomogne policiji time što će dati podatke ili tužilaštvo. Jeste li još nešto? Pa, mislim, ovo ipak očigledno pokazuje da ima i tekako problematičnih stvari, da ne kažem problematičnih ljudi. Dakle, nije bitno što dolazi kampanja, pa možda malo i zbog toga gospodin Dačić daje takve izjave. Ali činjenica je bilo brojnih afera, činjenica je da nisu sve rasvetljene daleko od toga, činjenica su da se vezuju za vlast aktualnu, dakle to je koalicija SNS-a, SPS-a. Ja se slažem i stvarno, što kaže gospodin Vučević, neću zameriti, dakle dešavalo se ovakve stvari u drugim zemljama sveta, dešavalo se u Kolumbiji, pretpostavljam. Ja ipak verujem da treba da izgradimo državu potpuno uređenu, nalik na neke druge države gde se to ne događa. U tom smislu je sve ovo priznanje da su nekim. A pritom vi znate da ja nisam imao problem da neke stvari koje smatram da su važne, poput jačanja vojske, uvek istaknem kao suštinski važne,
ali ovo je ipak pokazatelj da su nekim drugim segmentima, koji su skoro podjednako važni za opstanak jedne političke zajednice, za veru građana institucija, to je dakle borba protiv korupcije, to je izgradnje institucije i pravne države, da se tu omanulo, što više da smo došli do neke situacije koje su apsolutno neshvatljive. I da li se ovo sad što je rekao gospodin Dačić, da ne ulazim u detalje, ali ne mislim ja, kažem, niti imam elemente, niti razmišljam na taj način da li tu sukob dve frakcije unutar SNS ili nije, prosto to je za obične građane i za normalan svet potpuno nebitno. Ali sve te afere i pitanje prisluškivanja, ako bilo prisluškivanja predsjednika Republike, se ipak vezuju za, barem javno, i neki drugi funkcioneri SNS-a su o tome govorili javno takođe, za istaknute funkcionere Ministarstva unutrašnjih poslova. Tu, recimo, nemamo neka dalja procesuiranja. Da ne pominjem sad ja imena, potpuno je nebitno, ali bilo je tu i državnih sekretara u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Kažem, ljudi iz SNS-a pominju, kolege iz SNS-a koji su uvijek na funkcijama. Dakle, to je nešto što mora se procesuira. Ne zbog SNS-a ili bilo koje druge stranke. Ponavljam, zbog pravne države, jer to su krivična dela. Ništa više, ništa manje. Ali sve ovo ipak ukazuje na jednu vrstu, ne jednu vrstu, na neuspeh u ozbiljnoj borbi protiv korupcije, protiv kriminala, organizovanog kriminala i prosto na neuspeh da se do kraja zaokruži institucije i da mi kao građani, sad ovde ne pričam ni kao predsjednik DSS-a ili član koalicije NADA, već kao običan građanin, da imamo puno poverenje u institucije od policije do tužilaštva, naravno do suda koji na kraju sve to treba da svojom odlukom kaže da li je nešto ispravno ili ne. A možemo i drugačije to da definišemo. Da sad baš postoji borba protiv korupcije i protiv kriminala. I da zato imamo to na dnevnom redu i da zato se o tome i priča. Mislite bi inače bilo negde sakriveno. Da bi bilo zataškavanje. Nemojte samo kažete da ne idemo u pravcu da do 2015. ili 17. ili 18. je sve bilo idealno u državi. Da nije bilo toga 2005. ili 2008. ili 2010. Nego danas se o tome priča. Zato što danas država se bori protiv toga. To je kao kad bi, nažalost, neko bolovao od neke bolesti, pa dok se ne leče, vi kažete, idealno je, niko ne boluje. A kad počnete da se lečite, vi kažete, e, sad je gadan period u životu, pošto je otkrivena bolest. Pa ljudi, bolest je postojala. Samo danas smo u procesu lečenja. I da, bolno je. Da, bolno je. Da, nisu svi dobronamerni. Da, postoje različite interese. Da, često nekad lukrativni, lično, imovinski interesi prevladaju. Da, ljudi se nekad zanesu, budu dugo na vlasti ili budu dugo na nekoj poziciji. Nije bitno da su, kad kažem na vlasti, ne mislim da su članovi neke samo političke partije, mislim i na to, ali da su na nekoj visokoj funkciji, kao što je Ministarstvo unutrašnjih poslova, znači da je jedna sila, moć po funkciji, po ustavu, po zakonu, zanesu se, misle da mogu da odlučuju o životu, o smrti. Da li toga ima u pravosuđu? Verovatno ima. Da li negde ima tako u zdravstvu? Verovatno ima. Kao i u drugim. Ti bivši predsjednik u Francuskoj. Pa bilo je svuda. Da sad... Bi to dobro znao. Gospodin Jovanović je to banalizovao opet kroz Kolumbiju i televizijske serije. Bilo je toga svuda. I u zapadno razvijenim demokratskim državama. Nemojte da se zanosimo. Pošto su oni inače najveći konzumenti toga što je otkriveno i na plantaži u Staroj Pazovi. Mislim da ne idealizujemo i jednu stranu, a drugu da potpuno crnimo. Nije crno-belo. Ja mislim da je ovo dokaz da se borimo protiv kriminala, korupcije, bezakonja i svega onoga što pristojan svet ne želi da vidi. I da, to je teška borba. I da, nije lako sve ni dokazati. Jedno je na konferenciji za medije, jedno je u televizijskoj emisiji, jedno je naslov za novine, a drugo je da li će tužilaštvo nešto prihvatiti kao dokaz i da li će sud na kraju osuditi ili presuditi na osnovu tih dokaza. Mi moramo to razumeti da je to dugačak put. A javnost je željna pravde i želi da vidi zaista da odgovor ne odgovaraju. A verujte, pa i ja sam bio neko ko možda svedoči da je to se zaista izvitoperilo i da bi trebalo to izvesti do kraja pred lice pravde. Ja bi mogao lično da svedočim u kom kontekstu je to išlo. I da to nije išlo u dobrom pravcu. I ponosan sam na to što je stranka koje pripadam SNS imala snagu da to krene u raščišćavanje. Da li će brzo ići? Pa neće ići brzo. Neće. A da li će završiti, to je pitanje? Pa ja se nadam redom hoće, ali ne može brzo, zato što to nisu stvari. Pa ni kod kuće ne možete brzo rešiti sve porodične stvari. A ne da nezavisno tužilaštvo, odnosno samostalno tužilaštvo i nezavisno sudstvo tek tako lako sve obuhvati i uradi. Šta sad uradi policija, premeti tužilaštvo, sad ne pokreće. Šta da radimo? Sad pitanje političara.
A kad bi rekli tužilac ne radi posao, bi rekli, a politički pritisak, evo 102 ambasadore. To je moj stav i verujem u borbu protiv kriminala i bit će stalno borbe protiv kriminala, jer kriminala će uvek, nažalost, biti. Jer deo ljudi želi da se bavi tim stvarima. Nažalost, to je tako. Da završim ovde sa ovom temom, da pređemo na druge. Jedan od naslova u Blicu, pročitala sam ga, borba za vođu antivaksera, liderima Dosta je bilo i Dveri, glasovi preči od zdravlja građana, to navodi Blic. Kako vi to vidite? Dakle, jel biste vi ušli isto u tu borbu za vođu antivaksera ili ne? Kako vidite generalno tu priču? Izgleda da je to postala politička priča par excellence. Pa mislim, mi se trudimo i u koaliciji Nada, ja lično od uvek od kad sam u javnom životu, da se ozbiljno bavimo politikom, da ozbiljno promišljamo probleme s kojima se suočavamo i kao društvo, i kao narod, i kao država. I ovo uopšte ne bih uzimao u obzir, dakle, nezavisno od toga da li taj navod tačan, da se ti navedeni politički akteri, dakle, bore za lidere antivaksera. Ja o tome mogu samo da kažem, se ja vakcinisao, da mislim da je to odgovorno i ništa više od toga. Dakle, to je pitanje za struku. Niti sam virusolog, niti sam imunolog, dakle, po struci sam pravnik i politikolog i ne uzimam sebi za pravo da pričam o stvarima kojima ne znam dovoljno. Dakle, moj lični stav o tom pitanju, čak nije lični stav, mislim, stav je istovremeno i lični primjer. Dakle, ja sam se vakcinisao, doduše mi dosta cirkulišemo i pričamo s ljudima i stala sam negde, pa nisam želao baš kući da donesem COVID, tako da sam i vakcinisan i revakcinisan i revakcinisan. I u ostalom kao prosvetni radnik smo bili prioritetna grupa kao ljudi koji rade sa studentima, a dalje od toga ne bih. A što se tiče te politizacije, mislim da je sve to malo poprimilo razmere koje su, neću reći nenormalne, ali preterane. Svi sad imaju stav o svemu. Ja ponavljam, mislim da je to ipak najpametnije ili u odsustvu boljeg rešenja ostaviti struci, šta god ko mislio. Dakle, postoje neki ljudi koji su školovali da budu imunolozi i da ne nabrajam dalje. I da, kako oni kažu, u principu treba slediti, bez nužno da se nameće stav i rešenje nekome ko u krajnjem slučaju ima slobodu da ne želi da se vakciniše. Čak i to mogu da poštujem, prosto razumem i takve ljude, ali to politizovati, od toga praviti ciljnu grupu za izbore je za mene besmisleno. I nikad se nisam bavio politikom na taj način, niti ću se ikada baviti politikom na taj način. Imamo vrlo jasno uverenje, ubeđenja, po svim pitanjima, znamo šta treba raditi i da budem sasvim iskren, ne kažem da je to potpuno nevažna tema, ali kad sam pozivan u ovu emisiju, naravno ne prvi put, rečena mi od vaše saradnice, koleginice, organizatora, da će glavna tema biti Kosovo i Metohija i mislim da je to mnogo značajnije u svakom pogledu. Možemo odmah da pređemo. Od toga, da li će neki politički akteri, imamo i u temi, tu temu. Izvinja se na izrazu, targetirati, odnosno ciljati određen broj građana koji su sad nezadovoljni. To je politikanstvo. Marija, ono da vam kažem, to nije politikanstvo. Dobro, ajmo onda da iskoristim ovo vrijeme, pošto vam je obećala moja saradnica da ćemo najviše... Nije obećala, nego najavila. Jeste zaista to bila, evo, izvinjavam se obojici. Ali nije se znalo ovo za Koluviju tada. Tako je, da. Ja sam juče morala da krenem. Da, sa ovim sam morala da krenem, jednostavno toliko je bilo interes. A imamo posle Petra Petkovića i bavimo se tim, ali svakako hoću pajte da vama odmah usmerim. To je demokratija, vidite, da opozicija može da nameće teme. Da nameće teme. Pa dobro, evo ja prihvatam to u ovom slučaju. Ne namećemo ništa. Ma ne. Jeste bila prva ideja ta da se bavimo prvenstveno Kosovom i Metohijem. Nismo samo zbog Koluvije promijenila ja ovaj početak razgovora, nego zbog toga što Petar Petković nam dolazi u temu nedelje. Bavimo se sa tim, budući da danas počinje to. Bivši stranački prijatelj. Na Kosovu i Metohiji počinje primjena ta i ROSU se u ovom trenutcima povlači. KFOR dolazi na administrativni prelaz. Vi ste bili tamo pre nekoliko dana. I što sad kažete? ROSU se povlači, ali malo bezobrazno. Vidio sam snimke sa Brnjaka gde guraju svojim vozilima kamione sa strane puta, malo i ove kanale, pokazuju malo silu i treniraju strogoću, što nije dobro. Ja sam bio pre neki dan i ovi moji momci iz stranke koji su bili sa mnom, bilo je mnogo ljudi, s nekom su mi pitali, snimali su telefonom, htjeli su kakvi su nam utisci, šta mislimo i tako dalje. Valjda čovjek, pripadnik ROSU, pošto su oni na put onako raspoređeni, vratno je čuo kad sam pomenuo rezoluciju 1244, ponako pljuno, ne na nas, nego negodujući na put i tako dalje. Tako da su malo treniraju strogoću, što nije pametno, zato što moraju da shvate da je Kosovo i Metohija šta godine mislili deo srpske države, da postoje pravno obavezujuća dokumenta, kako unutrašnjeg prava, to je Ustav Republike Srbije, tako međunarodnog prava, to je rezolucija 1244 koji to jasno govore. Morali bi da budu malo i prilikom tog povlačenja koje je valjda u toku,
da shvate da to, kako su oni zamislili, neće ići. Dakle, da ta secesija će uroditi plodom, da će to sve mirno i tako dalje. Da se vratimo na ovaj konkretan problem. Dakle, krenulo je tom jednostranom primjenom akcijom Albina Kurtija sa idejom da se konačno sve tablice koje su vezane za Republiku Srbiju i naš sistem, dakle KM, Kosovska Mitrovica i one koje su bile neutralne KS, da se to izbaci iz upotreba, da se stave samo RSK, da se oduzimaju tablice na ono što oni nazivaju granicama, to je administrativni prelaz, što zapravo nije bio deo dogovora. Usledila je reakcija naše države. Ja mislim da je ta reakcija bila primjerena. Ja mislim da je jako dobro što su helikopteri ratnog vazduhoplovstva Vojske Republike Srbije nadletali. I ne samo helikopteri jurišni, već i avioni. Ne da bismo mi pretili nekome, nego da bismo, i vraća se na jednu od suštinskih stvari u strategiji za Kosovo i Metohiju, u svakom trenutku pokazivali se secesionističkim vlastima, i ne samo njima, već i takozvanoj međunarodnoj zajednici, ali zapravo čitajte zapadnom delu takozvane međunarodne, dakle zapadnim silama, da ćemo uvek biti spremni, i to ne sme da bude blef, da ćemo uvek biti spremni da garantujemo bezbednost našeg naroda u našoj, dakle, južnoj srpskoj pokrajini. I to nema nikakve dileme. Ono što je problematičnije, što sad je postignuto ustavno rečeno kompromisno rešenje za 6 meseci. Samo smo odložili problem na 6 meseci. Ne kažem da je to loše, ali problem ostaje. Videli ste izjavu Bljesimi, kako se već zove Bljesimi, Beslimi, ne mogu tačno, jedan njihov pregovorača koji je rekao da će KM tablice nestati u aprilu naredne godine. Što će naravno biti njihov cilj. Sve ovo posledice jedne putanje koju naša država zauzela 2008. godine, koja se nastavila dolaskom SNS-a 2012. i potpisivanjem Briselskog sporazuma 2013. godine. Nadam se da se sada i mora početi da se pravi otklon od te putanje. A ta putanja je bila 2008. godine pod parolom da Evropa nema alternativu, što je besmislena parola. Sve ima alternativu. Rimsko carstvo je nestalo, a mi u Evropsku uniju smatramo će biti večno. Dobro, ajde da ostavim to po strani, da nalazimo to. Dakle, pod parolom da Evropa nema alternativu se branilo Kosovo tada, ili ti teritorijalna celovitost sopstvene države, samo u onoj meri u kojoj to neće naljutiti, kako su mi tada neki tadašnja vlast govorila iz sadašnje opozicije, samo ćemo braniti u onoj meri u kojoj to neće naljutiti naše zapadne partnere, neki su čak govorili o zapadnim prijateljima. Iz tog koloseka, gde mi branimo sopstvenu državu i njenu teritorijalnu celovitost, samo u onoj meri gde nećemo naljutiti neke zapadne partnere, treba polako, jer ne možete brod državni preko noći dokrenete, ali sigurno izlaziti. Što se mene tiče, pošto treba, ne mogu samo da kritikujem i Briselski sporazum za koji sam protiv njega sam bio i glasao sam protiv njega, mi smo dodatno oslabili srpsku poziciju 2013. na severu Kosova. Sećam se toga, jedini DSS, ali tako protiv? Jedini DSS je glasao protiv. Jedini DSS je glasao protiv. Tih 20 poslanika. Sada treba, kad smo već tu gde jesmo, insistirati na onom delu Briselskog sporazuma koji nije ostvaren, koji nije realizovan. To je ta zajednica srpskih opština. Koliko god ona bila u okviru takozvanog ustavno-pravnog poretka secesionističkih vlasti. Treba insistirati na tome iz više razloga. Prvo, to će nam omogućiti da kupimo vreme. Drugo, to će nam omogućiti da ništa drugo ne primjenjujemo dok se to ne primjeni. A umeđu vremenu raditi sve ono što je u nekom trenutku i počelo da se radi, kako na unutrašnjem, tako na spoljnom planu. Jačati zemlju. Kad kažem jačati zemlju, to nije samo jačanje ekonomsko, ono se podrazumeva. To je jačanje vojno, to je jačanje konsenzusa unutar političkih partija i političkih aktera u Srbiji, šta nam valja činiti. I tu moram da pozdravim sastanak koji smo imali sa predsjednikom Republike pre već više od mjesec i po dva mjeseca na tu temu. Pozivam da se takav sastanak ponovo održi, jer je bitno da se o toj temi postigne neki konsenzus. Jer ponavljam, za 6 mjeseci ćemo imati isti problem. Opet će ROSU izaći na sever, opet će skidati tablice, šta ćemo da radimo? I samo još nešto, na spoljnom planu i završavam. Da se nastavi, to je malo Vašingtonski sporazum, stavio moratorijum na godinu dana, ali to će ističe još malo, da se nastavi putem politika otpriznavanja. Pa tako zvano, dakle, povlačenje priznanja secesije. Ljudi, to je zamrznuti konflikt. Nema rata, nema konačnog rešenja. U tom zamrznutom konfliktu delamo da ojačamo svoje pozicije, jer ja mislim i želim da verujem da nikom u Srbiji ne pada na pamet da ikada prizna i prihvati secesiju u našoj južnoj pokrajini. To bi bilo pogubno zbog više stvari i više razloga, pogubno po nas kao narod. Izvolite, gospodine Vučević. Da vam kažem nešto, siguran sam da ćemo, nažalost, i u narednim mesecima videti mnogo provokacija iz Prištine. Da će gospodin Kurti pokušavati da destabilizuje region, da isprovocira Srbiju, da isprovocira sukob nas sa
onim što zovemo međunarodnom zajednicom. Govorimo naravno o delu međunarodne zajednice koja je patron i pokrovitelj takozvane kosovske nezavisnosti. I svi još jednom moramo se podsjetimo da mi nemamo sa druge strane Prištinu i Albance na Kosovo i Metohiji. Odnosno, nemamo samo njih, nego imamo sve one države koji su učestvovali direktno u pravljenju toga što oni zovu Republika Kosova. Znači, govorimo o velikim zapadnim silama koje stoje iza toga i koje neće odustati od projekta nezavisnosti Kosova. Koliko god je to nama neprijatno da čujemo, to je realnost, ali to ne znači da mi treba da odustanemo, to ne znači da treba da dignemo ruke od Kosova i Metohije, to ne znači da treba da ostavimo Srbe na Kosovo i Metohiji prepušteno same sebima, već moramo da se borimo za srpski nacionalni interes. Mislim da na ovom primjeru, ovo što se dešava na administrativnom prelazu na severu Kosova i Metohije, država Srbija pokazala ozbiljnost u svakom segmentu, i diplomatsku, i smirenost. I pokazala je razliku čak i po bezbednostnom pitanju. I kada se pojave i naše vojnici i policajci u tom reonu, a to je naše suvereno pravo da pokrećemo naše vojne i policijske bezbednosti jedinice, pa vidite da je to potpuno različita priča od onog što ste videli u sastavu ROSU, ali kako god se zovu njihove te jedinice. Me deluju kao da neke paravojne formacije, da su tako bukvalno sastavljeni. Naša vojska, naša policija jeste simbol jedne ozbiljne države. Zato što mi jesmo država. Oni nisu država. Mi imamo sve elemente koji definišu jednu državu. Svima je nama, verovatno, svako ko je Srbin i patriota, nema da mu nije zaigralo srce kad je video naše lovce ili kad nije video naše helikoptere ili kad je video našu pešadiju u blizini Kosova i Metohije. Ali, s druge strane, mi moramo biti racionalni. Pošto sutra će biti tema povećanja plate i penzije. Biće bolje opremljene bolnice. Biće autoputevi, pruge. Mi moramo da i dalje razvijamo državu. Vojna, bilo kakva intervencija, nije sukob sa Albancima, nego gotovo izvesno sukob sa NATO paktom. Ali Srbija po prvi put, posle 20 godina, vrlo jasno rekla, nema Oluje, nema Bljeska, nema 2004. Nećemo stojati na nekim prelazima da dočekujemo kolone izbeglice, nego ćemo intervenisati u skladu sa međunarodnim javnim pravom i zaštititi naš narod. Tačka. Ako mogu da dodam nešto? Važno je. Isteklo mi je vreme, upozoravaju. Ali jako važno je oko Brisela i Vašingtona. Stalno su nam spoljni sporazumi. A posle se čuvamo i držimo tih sporazuma. Nije zapad, samo da dodam nešto. Jeste, jeste. To je Vašingtonski sporazum. Oni prosto neće prihvatiti Vašingtonski sporazum. Da, isti briselski. Nije zapad danas ono što je bio 90. i 2000. godina. Slažem se. A postoji zemlje istoka koje su sve jače, koje su apsolutno nas... Samo pametna i mudra politika. Samo pametna i mudra politika. Republika Kina je bila vrlo odlučna u podršci Srbije. Istina. Ukažu mi da moram da prekinem, inače će oni da puste reklame, a mi ćemo da pričamo ovako, mi možemo da pričamo, nemam ništa protiv. A ja moram sada da najavim pauzu. Hvala vam, razgovarat ćemo još o ovim temama. Vi ostanite sa nama.